Kad čujem zvogan, dobijem proliv. Ne znam, brate, ne znam šta ti kažem. Mada deloš jače od mene na ovoj slici, tako da neću da se zalećem nigde. Već. Ali nije u redu, mislim. Ne, konto sam da je Twitter kao... Twitter je sajt sa tom nekom formom, kao kratkom, zanimljivom, koja treba da bude. Ovo je samo trivialno, ja ne mogu da razumem možda. Aha. Zvogan je osoba koja ima najlepši zagrljaj od svih random osoba sa kojima sam se zagrlila, a i retke bliske osobe imaju bolji zagrljaj. Da, to je istina, jako volim da se grlim, mislim da je to nešto što sam baš na vežbu godinama da radim. A mislim da nisam random osoba, jel tako, prišla si mi, pretpostavljam, i grlila se. Nisam siguran ko si tačno, ali siguran sam da i ti imaš jako lep zagrljaj. Zvogan ima mnogo sladak glas, to nisam čuo još ranije ovaj. Tako, hvala ti. Vidim novi snimak dnevnjaka, Zvogan je Dinja. Očekivao sam kidanje od smijeha. Mislim da sam zaspao neđe na pola klipa, slažem se sa tobom, apsolutno jako, jako užasno dosadan jeziv klip. Znači, ovaj Zvogan je skroz pokrao fazom govora i sve fore od Tine iz Bob's Burgersa. Nisam nikog gledao to zapravo, ali kontam to zato i nisam to uradio. Možda neki sličan senzibilitet, možda great minds think alike. Idi begaj. Ne znajući ko je Zvogan, sam prošavši pored njega rekla, dečko ošiša na budalu. Dobro, to je možda istina ovaj. Jer nekako svaka sljedeća frizura mi je gora od one prethodne, ne mogu da stanem. Koliko je Zvogan savršen, ne vjerujem. Gledam intervju i ne znam šta je savršenije, on ili mu glas. Angie, dobri izgleda Angie. Pošaljem mi poruku na fejsu. Možda ja jesam glup, lud i zatucan, ali meni Zvogan vređa ovo malo inteligencije što imam. Šta je onda smiješno? Ovo je isti onaj lik od malo prije. Ne znam da je delio mnogo jako na ovoj slici, neću ošto ništa komentariš. Možda zna da živim. Znam ljude koji su jako inteligentni, a smiješan im je opet ova kuhinja i ja stvarno ne razumem. Dora, to je nekako, ili razumeš ili ne razumeš, brate. To je jednostavno, nema pravila tu. Glup si. Moga bratu nije smiješan opet ova kuhinja, brat više ne postoji. Ovo je previše. Nije previše. Okej. Okay. Kad ja kažem Kosovo, vi kažete Srbija. Kad ja kažem copet, ovo vi kažete kuhinja, ovo me onako pogađa u tu moju patriotsku... Što gledam. Meni je copet ova kuhinja smiješna, ali mi je najmanje smiješna od svega što je Zvogan izbacio. Slažem se sa tom zapravo. Copet ova kuhinja najmanje treba da bude smiješna od svih drugih stvari. Druge stvari su više tu radi komedije, copet ova kuhinja tu radi ovako malo satire i melankolije. To je to, hvala vam. Ćao vam.